Predsjedniče, evo biračko mesto, glasačko mesto broj 60, selo Trnjana. Tako je. Koliko ima upisanih birača i kakva je izlaznost? Za sada je veoma dobra izlaznost. Od 90 upisanih birača, negde oko 42 birača su izašle na izbore. Tako da očekujemo da do kraja dana bude više od 60 i više posto. Da li je bilo nekih problema od otvaranja biračkog mesta? Biračko mesto je otvoreno u 7:00. Nije bilo nikakvih problema, čak smo imali posmatrače iz američke ambasade. Oni su izašli sa veoma pozitivnim utiskom, nasmejani, ako to može da se tako kaže, da je to nije jedan pokazatelj da su izbori u tekako dobro smeru krenuli, tako da to. Da li ste imali zahteve za izlazak u ovaj birači da glasaju da, koji ne mogu da dođu na biračko jesmo. Mesto? Četiri birača koji su do 11 sati obavestili nas da glasaju i od kuće. Komisija od tri člana je izabrana i oni su otišli i završili su posao veoma uspešno.